Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. U prethodnoj epizodi govorili smo o značaju hardvera i softvera u okviru metaverza. Hardver i softver predstavljaju ujedno neke od načina na koje možete da se uključite u metaverz zajednicu. Još jedan način predstavlja poslovanje u vezi sa sadržajem. Ove tri sfere predstavljaju deo infrastrukture koja je u konstantnom razvoju i koja u velikoj meri zavisi od tehnologije koja se usavršava i menja sve jačim tempom. Ukoliko ste deo IT sektora, postoji veliki broj načina na koji možete da doprinesete i treba da razmislite da li možete nekako da unovčite svoje znanje. Poslovi koji su uvezani za zajednicu nisu nimalo zanemarljivi. Za posao menadžera zajednice smatra se da će postati jedan od esencijalnih aspekata metaverza. U okviru Web 2.0 faze, posao moderatora je postajao sve važniji kako se internet razvijao. Kada se internet nesporazumi dovedu u realnost, postavlja se pitanje oko toga može li se time baviti sud ili ne. Sa te strane, ukoliko vas interesuje pravna regulativa, takođe se možete uključiti u metaverz. Ljudi koji se bave finansijama večito su traženi kada je u pitanju internet poslovanje. Ništa drugačiji slučaj nije ni sa metaverzom. Ukoliko se uključite u blockchain i usavršite znanje o konceptima metaverza, mnogi poslovni profili koji su vezani za finansije postaju dostupni. Ukoliko odlučite da se nadovežete na ono što vam je već na raspolaganju u metaverzu, postoje poslovni profili poput savjetnika, planera događaja, bavljenja virtuelnom zemljom metaverza ili osnivanje sopstvenog virtuelnog biznisa. Ukoliko nađete način da se na pravi način orijentišete prema različitim mogućnostima koje vam zajednica metaverza pruža, bit će vam lakše da spojite ono o čemu ste najbolji sa poslovnom prilikom koja može biti vaš životni poziv.